Sada je to sasvim normalno, ali žene su veoma dugo morale da se bore da dobiju pravo glasa. Uglavnom je to bilo neuspešno. Sve negde do pre Drugi svetski rat, a ovo je lista pet zemalja u kojem su prvo dobile pravo glasa. Peto mesto dele skandinavske zemlje Danska i Island. Tamo su pripadnice lepšeg pola dobile pravo glasa 1915. godine. Odmah za njima je još jedna skandinavska zemlja. Norvežanke su mogle da odlučuju o političkoj sudbini svoje zemlje od 1913. I na trećem mestu smo na skandinavskom poluostrvu. Finkinje su dobile pravo glasa 1906. Da li zato što su uvek bili progresivne ili zato što su potomkinje vikinga, pa se sa njima nije šaliti, to verovatno nikada nećemo saznati. Na prvom mestu je Australija. Tamo dame mogu na izbore još od 1902. i nikada nije bilo nikakvih problema. A na prvom mestu je Novi Zeland. Više nego davne, 1983. žene su dobile pravo glasa na ovom ostrovu. Da li ste znali da ga u nekim islamskim zemljama i dalje nemaju?